Dođe, kad ostarimo, kad i sećanje počne da bledi, kad ti lice postane mapa svih godina koje niko drugi neće znati da čita. I neka moje oči budu jedino ogledalo u kome još ličiš na sebe. Kad te svet zaboravi na ulici, u priči, u imenu, i ja ću te prepoznati po bori koja se savija onako kako se nekad tvoj osmeh savijao za mnom. Svaka bora nek bude rečenica koju smo izgovorili, a nismo stigli da je dovršimo. Dođi. I neka starost ne bude kraj, nego stranica na kojoj još uvek pišem tvoje ime iznova, dok mi prsti ne zaborave oblik slova.